Unutra E46, 1/1. Ima težak volan, da ima sportski osjećaj u vožnji, da je okretan, dobro upravljiv, sve na dohvat ruke, sve je podređeno vozaču. Dobro jutro, dobri moji. Pre svega, hvala vam na detaljnim komentarima koje ste ostavljali na videu o Insigniji, koji je prošao zapravo dosta bolje nego što sam očekivao. I takav video me navodi na ideju da bi trebalo možda malo više da snimam neka druga kola koja nisu BMW, jer naravno i ta kola vozi veliki broj ljudi. Ali ono što mi danas imamo je BMW, jedan veoma specijalan BMW, a o čemu se zapravo radi. Evo zagonetke. Iznutra E46, 1/1, ali kad pogledate u retrovizor, vidite da fali jedan par vrata, a nije kupe. Odgovor je, naravno, kompakt. Auto koji se pojavio 1994. godine u prvoj generaciji E36 i koji se meni baš nekako ne sviđa, previše mi kockasto deluje, kao da se dizajneri baš nisu potrudili da urade dobar posao. A dok druga generacija, u kojoj upravo sedice pravila od 2001. do 2004. kad je ujedno E46, a šta je s ovim putevima, brate? Kad je ujedno i E46 prestala se pravi, jedan auto koji, ja mislim da je BMW iskoristio tih 90-ih, jer se probije malo u taj svet hatchback automobila koji su postajali sve popularniji i popularniji. Da li je u tome uspeo, iskreno ne znam, nisam se toliko zanimao za kola kad se ovaj auto pojavio. Verovatno je izazvao mnogo negativnih komentara, što zbog toga, jel te, šta će BMW u hatchback svetu, što zbog samog izgleda koji je, budimo realni, mogao biti i malo bolji. O spoljašnjem izgledu neću previše trošiti reči, jer svi znamo kako kompakt izgleda. Nekom se sviđa, nekom ne, veći je broj onih kojima se ne sviđa. Što se tiče njegovog zadnjeg kraja, iskreno ja ne znam kako bi on drugačiji mogao biti, jer da su uzeli zadnji kraj od E46-ice limuzinske ili kupe verzije, koji je onako poprilično prepoznatljiv, mislim da bi to bilo onako malo skrnavljenje te verzije, ne znam na što bi ličilo, tako da zadnji kraj još mogu da kažem da je ok. A njegov prednji kraj, iskreno mislim da su tu mogli da uzmu farove, standardne farove od E46-ice, mislim da bi svakako bili bolji nego ovi koji su sada na njemu. Ali uprkos tome, siguran sam da je on imao svoje kupce. Ako je neko hteo da u to vreme kupi BMW koji je bio hatchback, ovo mu je bila jedina opcija. Jer između te 94. i 2004. osim serije 3 u kompakt verziji, nije postojao ništa drugo što bi zadovoljilo te kriterijume. Tek od 2004. startuje serija 1, koji je od tada zvanično BMW-ov hatchback. Njegova glavna prednost, po mom mišljenju, je to što imate hatchbacka, ali on je i dalje u osnovi po svemu jedan BMW E46. Sa svim svojim prednostima i manama. Znači da ima težak volan, da ima sportski osjećaj u vožnji, da je okretan, dobro upravljiv, da nije previše udoban. To znači da mu plastika u interijeru nije bog zna kakvog kvaliteta, što se zapravo može vezati za dosta BMW-ova iz tog perioda. I kad kažem plastika, ne mislim u ceo interijer, nego oni delovi koji se gule, habaju, to je njihova boljka. I naravno, ukoliko neko mlađi možda želi da se oproba u svetu BMW-a, ovo je odlična opcija, zato što ne košta puno, zato što nije velikih dimenzija, i ukoliko neko je do sada vozio hatchbacke, a hoće da pređe na limuzinu, što su uglavnom BMW-ovi limuzini i kupe, jel te, ovo može biti sjajna opcija, zato što on nije toliko veliki, manjih je dimenzija. I sada, mislim, realno, bar ja sam se na te veće dimenzije poprilično lako navikao. Ako je nekome to problem, kompakt može biti dobra stvar. Njihove cene se kreću od 2 do 3, 4, 5 hiljada evra, zavisi od toga kakvom je stanju, kakva je oprema, kakav je motor, što ne predstavlja neku nenormalnu investiciju, ali nemojte zaboraviti da iako je ovaj auto star,
20 pa i više godina, to i dalje jedan BMW, ponovo sa svim svojim prednostima i manama. Iako on nije skup da se nabavi, to ne znači da je njegovo održavanje jeftino i na to morate biti spremni ukoliko je ovo vaš prvi BMW. Motori koji su se u njega ugrađivali se donekle poklapaju sa onima koji su išli u E46 ostale verzije. U smislu, paleta motora je dosta manja. A benzinci su od 1600, 1800, 2 i 2500 kubika. Pazite vi to, znači, oni su ovako mali auto zgurali šestaka od 2500 kubika, znači, apsolutno genijalno. A što se tiče dizela, tu su 318 i 320 dizel, što je upravo ovaj u kojem se ja trenutno vozim. 150 konja i 5 brzina, što je šteta, bilo bi lepo da je verzija sa 6 brzina, ali, bože moj, i dobra stvar je što ga početnici vozači ne mogu voziti zbog konjaže, ali ipak mislim da će 2.0 dizel biti najčešći izbor nekoga ko juri ovakav auto, jer nije da imate ni mnogo opcija koje su iznad 2000 kubika, ali svakako ovaj auto ne troši previše, registracija mu nije preskupa i realno kad pogledate statistiku, BMW 320 je najprodavaniji BMW ikada, od čega veći, malo veći procenat odlazi na dizele, a malo manje na benzince. Ali da krenemo od osnova. Interijer je E46 1/1. Nekoliko puta sam imao prilike da vozim E46-icu, ne mogu reći da ih baš poznajem u dušu, ali znam gde se šta nalazi, tako da mi ništa nije strano. Sve na dohvat ruke, sve je podređeno vozaču i iskreno, ja potpuno razumijem zbog čega E46-icama, nekim do duše sa malo ređim motorima, vrtoglavo rastu cene, jer ovakva kola više niko nikad, nažalost, neće praviti. Do duše, ovaj auto je skoro pa u fabričkom stanju, kažem skoro, zato što je vlasnik na njemu samo promenio audio sistem, što je šteta, ali korisno je. Jer oni fabrički BMW-ovi, ti audio radio sistemi su baš onako nekako prepoznatljivi. I druga stvar za koju baš ne bih rekao da je fabrička je ručica menjača koja mu odlično stoji, ali mislim da potiče negde sa E90. O samom načinu vožnje, to je jedan E46, prelep auto za vožnje, znači bukvalno možda jedan od top 5 automobila koje sam ja ikad imao prilike da vozim. Ovaj sa svojih 150 konja poteže sasvim lepo, iako ovdje nemam baš prilike da to uradim, jer smo u naseljenom mestu, ali snage mu nikako ne fali. Onaj malo slabiji dizel, isto verujem da bi sasvim solidno pokretao ovaj auto, jer on nije niti veliki, niti težak. Volan odlično leži u ruci, menjače tu na dohvat ruke i osim te dve stvari, realno to je u principu sve što vam treba. Oslanjanje je malo tvrđe, što nije neočekivano, što kad idete po ovakvim putevima gde sam ja trenutno nije strašno, ali čim nođete neki malo neravniji put ili ležeće policajce, to se osjeti. Ali ono što mene kod starih BMW-ova ume da uvek iznenadi i oduševi, to je koliko oni mogu biti u dobrom stanju ako je neko iole pazio na njih. Ovaj auto ima 328.000 km i osim tih nekoliko plastika za koje sam rekao da nisu baš najsjajnijih kvaliteta, koje se malo krune, koje su se zizale, ovaj auto u izuzetno dobrom stanju. Njegov vlasnik je inače bajker, a bajkeri su poznati po tome što umeju biti onako malo aljkavi kad su u pitanju kola, to s ovim autom nikako nije slučaj. Mislim, treba biti realan. Nije u pitanju muzejski primjerak, ali daleko je od lošeg. A ukoliko se neko zapitao šta je sa zadnjom klupom, evo odgovor. To je zadnja klupa i ja bih rekao da ima isto onoliko mesta koliko i u E46 kupeu. Znači, mesta za noge ima tek toliko da vam kolena ne dodiruju vozačevo sedište. Mesta za glavu ima, ali to je to. Ovde, na duže staze, dve niže osobe će biti okej, ali ništa više od okej. Gepek je standardni za ovu klasu automobila, manje više, ne mogu reći da je mali, ali nije ni nešto preveliki. U svakom slučaju, kad je u pitanju auto ove veličine, rekao bih da je to manje više. Ali ovaj auto se ne kupuje zbog mnogo mesta u gepeku, jer ovo je auto za mlade. Bar ga ja
tako vidim. Naravno, ne postoji pisano pravilo o tome, ali ja u ovakvom autu vidim nekog mlađeg vozača koji je tek počeo da ulazi u svet BMW-a, jer realno ovo je idealna opcija za tako nešto. Ukoliko vam njegov izgled ne smeta, kao što sam već rekao, samo napred, jer ovo je i dalje BMW E46 sa svim svojim prednostima i manama. I kao i uvek, pamet u glavu. To što je on manjih dimenzija ne znači da nije brz, ima zadnju vuču i njime vrlo lako možete izginuti. Da li bi bio moj izbor? Ne. Navikao sam na veća kola, ali uprkos tome, ja sada nakon ovog mog kratkog druženja sa njim razumem što je on napravljen i znam da će on uprkos svom izgledu imati svoju publiku. Za ono zašto je napravljen, što se mene tiče, kompakt je položio. Njegov vlasnik bi ga možda prodavao, možda menjao, nije više toliko mlad, pa bih hteo da pređe na nešto novo. Link ću ostaviti dole u opisu oglasa, a do nekog sledećeg videa, dobri moji, hvala vam na pažnji.